Gospodin Aleksić, ja bih ovu utakmicu stavio u kontekst priprema sveukupno, ne kao poseban događaj, već sveukupno s obzirom na to da je u toku jedan ciklus rada koji je dosta složen, pa u tom smislu gde je mesto ovome danas u odnosu na sve što se radi? Ovu smo utakmicu opet iskoristili da probamo, eto, sve igrače, da svi imaju podjednako opterećenje, s obzirom da nam je jedna utakmica prethodna koju smo trebali da igramo bila otkazana. Videli smo i ono što je dobro, videli smo, boga mi, možda i prvi put u ovim kontrolnim utakmicama i nešto što je loše. Jasne su neke stvari. Jasno je da će biti velika borba za ajde da kažem, i za onu startnu postavu, i za onih 18 igrača u protokolu. Jasno je to da sa tim što imamo dobru konkurenciju, da nećemo imati probleme možda koje smo imali ranije, jer se vidi da ako je gro ekipe na terenu, onda nam je lakše da uklopimo i one neke druge igrače u isti takav ritam, da drže isti ritam i odbrane, da igraju pressing ovog puta 45 minuta. Imali smo prilike da vidimo u tom drugom poluvremenu i Miloša Spasića koji se sasvim solidno uklopio u tu kombinaciju kakva je bila u drugom poluvremenu. Kažem, videli smo i dobrih, videli smo i loših stvari, imamo vremena da te loše ispravimo, ali naravno za sve to treba još uvek dosta rada, treba već polako i uklapanja i ukomponovanja. Mi nemamo mnogo novina u timu, to je jasno, ali, kažem, imamo dobru konkurenciju za sva mesta u timu i to može samo da nam koristi. Kako je režim rada dalje i sve te utakmice dalje, kako će funkcionirati? Mi još uvek i ovu nedelju smo radili dva puta dnevno, skoro svakog dana, osim u dane kad smo imali utakmice. Do ove utakmice sa Mrštanom imamo još dva dana. Posle toga već ćemo polako preći samo na neke druge stvari i radit ćemo onako malo više na terenu nego što smo do sada radili, jer smo koristili teretanu, onda ćemo akcenat baciti upravo na to, da bismo onda one poslednje nedelje tamo pred sam početak prvenstva malo osvežili ekipu, odmorili. Mislim da smo to sve lepo isplanirali i za sada to ide dobro. Naravno, sad su svi u kombinaciji, lepo ste rekli, konkurencija je velika i to je dobro, ali kada će se polako sužavati ovaj broj? Mi već praktično znamo tih nekih 12-13 igrača. Možda se nazre, ali nećemo mi o tome. Da, ali ja kažem, mi moramo da imamo i ti svih 14 za koje će samo, ja volim da kažem, za koje mogu da zažmurim i da odredimo 14 igrača, 11 i da ne pogrešim. Mi smo sada u takvoj situaciji. Mi imamo na tim određenim mestima stvarno i poboljšanja, ne samim dovođenjem novih igrača i uklapanjem novih igrača, nego imamo poboljšanje koje je dala upravo ta konkurencija koju smo napravili i, kažem, 14-15 igrača već znamo, ostalo je tu da se bori za onih 18 i njima je to jasno, vidim ja i kod njih, vidim da tu na treninzima apsolutno nema još uvek nikakvog popuštanja, nikakvog odstupanja, svi rade maksimalno brzo i to je nešto što mora da da rezultate. Još jedan detalj, možda je prednost odnosno na druge klubove, što imate veliki broj dobrih takozvanih bonus igrača. Imamo, za njih je normalno da nekad uđu malo u krizu, kao što imamo kod nekih igrača sad trenutnu krizu, jer mi znamo šta oni mogu, šta trenutno pružaju, međutim, to je normalno da bude kod mladih igrača. I dobra je stvar, mi smo u prvom delu imali Maltene Davidovića, Božidara Mančića kao neke sigurne bonuse, pa se tu pojavio Stefan Todorović, pa Nemanja Petrov, sad se pojavljuje Apostolović koji je drugi deo na jesenje polusezone, počinjao gotovo svaku utakmicu, pojavljuje se tu Vasić koji igra izvanredno, pojavljuje se Miloš Pasić koji igra izvanredno na svim utakmicama, odlično rade, mi se još uvek trudimo da njih mnogo ne odvajamo ni od škole, da mogu i te obaveze da izvršavaju, ali kažem, sreća je što imamo to i mislim da tu nećemo nikad imati problema, imat ćemo mnogo mogućnosti za kombinovanje.